что Витя его за свои цветы. Кузя, Витя, это Кузя. И добродошли в наш новый видео. Danas radimo intervju sa mnom. Ja bolji uvod nisam vidio u životu. Jeste u trenutku skonto? Pa jo. Ma jašta. Evo ovako, prvo ćemo da te pitamo. Kako si? Dobro. Kako ide život? Dobro. Jel sve dobro? Yes. Jel sve kako tebi odgovara? Yes. I nikako drugačije? I nikako. I nikako? Nikako. Imaš li još nešto da im kažeš? Ostavite taj like i subscribe. Ili, ja ću vam zadati 100 pitanja, oplakat ćete koliko. Zato bacite taj like i subscribe. Oplakat će jer neće znati odgovore na ta pitanja. Jo. Da. Ti si ovaj intervju radio, to će ljudi vidjeti u klipu. Kada si imao 2 godine. Ja. I sad ćeš raditi isti taj intervju, ista pitanja ćeš dobijati. Sad i svake naredne godine dok ne porastiš, ako Bog da. I vidjet ćemo kako razmišljaš svaku narednu godinu. I sad ćeš ista pitanja, ali sad da vidiš malo kako je to bolje radim i to. Jeste, tako je, bravo. Bravo, jesi spreman? Jesam. E, prvo pitanje za vas, mladi gospodine, Armine. Kako se zoveš? Armin. Bravo. Koliko imaš godina? 5. 5 i pol. Koliko? 5 i pol. Dobro. Možeš li nam pokazati gdje je nos? Oči. Usta. Čelo. Kosa. Nemoj dirat kosu, pa malo prije smo jedla. Pa ne, obrazi. Obrazi. I vrat. Bravo. Koga više voliš, Nanu ili dedu? Normalno. Kako će se znat? Pa kako to? A Nana? Pa Nanu, ma jedno manje. Jedno manje? Ja. Dobro. A hoće biti ljuta Nana? Ma hajde, ona je to i čuo nekad. Jel čuo? Aha, dobro, hajde. Koja je tvoja omiljena boja? Plava. Plava. Plava? Ja. Da, što plava? Ima li neki razlog ili samo onako plava? Onako, samo. Da. Što je lijep. Što je lijep? Ja. Koji je tvoj omljeni crtani, a? Razmisli dobro, a? Kapica. Ima lijepu kapica. Ima i mnogo. Bing. Kako? Bing. Koji je to? Ima jedan zec, on se zove Bing. Dobro. I Flop je jedan mrav, isto jedan mrav, Ama, Sula. I šta se radi u njemu? Šta je fazon? Pa samo gledaš. A mislim, šta oni radi u crtanu? A pa svega. Šta radi, neki zafrkanci? Prvo bude sretno pa tužno pa sretno. Sa sretnije završetka. Ja. Onda bude onaj naslov, znaš, ono sladak. Ja, sladak naslov. Ja. Znači baš voliš taj crtani? Baš. Ta, moraš pokazat poslije. Hoćemo. Hoćemo gledat zajedno. Sad pred spavanje. Može. Može. Možemo li nastaviti? Može! Treba li ti možda soka, vode malo? Ne treba ništa. I sljedeće pitanje je ona, bitno veoma. Šta najviše voliš da jedeš, paša moj? Jedem. Ljudi jedem. Volim. Najviše? Ja. Aj, možeš reći 3 stvari ako se razmišljaš. A? Možeš. Aj, reći 3 stvari. Sarma. Kako? Sarma. Sarma? Ja. Otkud sarma? Nikad nije rekao sarma. Hamburger. Hamburger? Ja. Hoćemo sutra jest hamburger. Može. A? A ne, znaš šta? Reci. Ićemo, znaš ono gdje djadala... povratila od onoga... Naš. Gdje? Naš od onoga hamburgera, šta je bilo to? Kad je povratila? Ma ona u onom vidu. U McDonald's, znaš ono što smo jeli. Čuda. To ćemo da u McDonald's. To ćemo. Evo ruke, može. Sutra ćemo odmah ići. Može. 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 Lagano ćemo brm brm i... Ja. Nas troje. Ja. Mnogo volim. Dobro, i treća stvar. Treća stvar, može li što od povrća voće? Pošto god ti joj voliš. Dobro. I Lubenca. Lubenca. Ja. Bravo.
Super, sviđa mi se. To je povrće. Sviđa mi se to. Pa to je povrće, nije voće. Da. Da li znaš brojat? 1, 3, 5, 8, 9, 10. Dokoliko? Dokoliko sad je? Pa ne znam, hajde da vidimo dokoliko znaš brojat. Pa znam do 1000. Ejš, hajde evo da čujem do 20 možda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bravo, majstore, bravo. Eto i aplauz si dobio, Dadeli. Eto ste ko Joker se smiješ. Gledaj, gdje u kameru jednu? Šta smatraš svojim kvalitetom? Bravo, puci! Šta je to ostatno? Pa kvalitet, nešto što dobro radiš. Potrenijem u teretani. Koju si ti ja da utrenirao? Gdje je to? To ono što je sve sivo, ono što je. Aha, u onom parku tamo, jel? Ja, ono. Aha, na Dobrini. Ja. Ima li još nešto? Na bici. Naprimjer, igraš dobro igrica, dobro crtaš ili nešto tako. I lopte igraš li dobro, ima li tako nešto? Pa ima. One neke mekane, ja ih nabijem tamo, mogu ja. Nabiti do masa. Ja. Šelim se. E, koji je tvoj, ali slobodno reci, šta? Omiljeni youtuber? Gojza. Erkoza. Razmislio si, to je pamet. Ajde poslije Erkoze. Poslije Erkoze. Ja. Drugi, jel? Ja, drugi i treći možeš. Drugi, omljeni. Mala. Bravo. Duša moja. Treći je onaj jedan što pravi one eksperimente, pa onda nešto izađe iz onoga pjena ona. Jel naš? Nije naš. Ma ne znam. Ne znaš, stranac neki. Ko se pobrinuo za tvoj styling? To jest kako se obukao i frizura i sve. Ja. Pa sad si ti. Za frizur? Ja. A za odjeću? No, da. Sad, da li voliš što si išao u školu i kako ti je bilo u školu? Pa nisam u predškolsku. Ja, to pitanje nije bilo u onome, ali bilo je nešto da i kad ćeš ići u školu, nešto da taj fazon. Kako ti je bilo u predškolskom? Hoćeš podijeliti to sa publikom, sa Rajom? Pa dobro. Dobro, ali? Bilo, pa samo da kad sam išao na testiranje, to sam pa ono, znaš, na stresiranje. Na testiranje? Na stresiranje. Testiranje. Testiranje. I onda, znaš, to dva puta na stresiranje i onda treći put opet na stresiranje, pa onda... kad sam rekao na stresirano, i onda je... Da, i kako ti je bilo, pa jeste li šta naučili ovo ono, ovako, onako? Naučili smo svega i olimpijadi ovom, onom. To je to što nam imaš reći u preškolsko, sviđa li se učiteljice i to? Ja. Šta sviđaju se Hoćemo dalje, hajde. Da bar. Mogu ja pitat? Hoćete Dajđa voditi u školu ili? Dajđa. A kad će pitati, kad je škola? U septembru. A šta ako budu učiteljice bacile oko na Dajđu? Kako ćeš ti reagovat? Oj! Ne to rad da te piknem jednom. Što kaže? Pa što vidi kako ti je zgodan ovaj Dajđa? On već ima djevojku. Oooo. Ima djevojku. Ja. Pa nema veze, kaže, meni to ne smeta, šta ti onda? Pa možemo samo biti drugarca. Može, bravo. Bravo, Armine. Bravo. Da li nam možeš nešto napisat? Šta ću pisat? Ami, a to, deda, dedu. Napisat svoje ime. Hajde napiši. I Armin ću napisat. Hajde. Jesli? Jesli. Ajde da pokažu kameru. Armin i Ermin. Bravo majstri, svaka čast. Dobit ćeš marku za ovo, može li? Može. Ali će biti Bajram banka, ali ne? Nisam ti još dao Bajram banku. Nisi. Pa moram ti. Ali će dati uz
tu Marku. Uz Marku možeš. Pošteno. Ali nije Marka Bajram Bojanka, nije, nije to... Nije, neće se tako izvući, jel? Neško. Aj fino će ti tamo opet. Da li voliš koristiti tut? A pa, kad kaki. A kaki slika na šolj? Na šolju kakim kad sam kod vas. Tako je. Hoću sad kaki ili ti sad možda? Ne kaki, će mi se kaki da vidim. Maja, šta te nervira kod mami? Bože. A vidi, i ona te ovo isto pitala u tom klipu, znaš, pa zato ja sve ista pitanja postavljam, pošto je ona tebi, nije navlakuša nikakva, znam ja da si ti pametan, ali slobodno odgovoriš, šta te nervira, ako te nešto nervira. Ako te ništa ne nervira, ti reci da te ne nervira. To, već si počeo gubiti koncentraciju, ja već je 10 minuta kod djece otprilike. Pa samo nemoj pa s vam u glavom opaliti, onda ne znam šta. Onda ide kuuu. Što ćeš mi uništiti, bosanska glava. Hajde. Bosanska glava, kad se udariš, no, šta te ne boli, samo ovako. Maja, hajde. E, šta si mi ne pitao? Šta te nervira kod mami? Kod mami me nervira kad me ruži. Dobro, a mora te ružiti, to ti je mama. Pa znaš da te mora. Ne možeš ti kad bi sve radio šta hoćeš, gdje bi ti bio kraj. Udari op se kad skačeš ili nešto, mora te ponekad zaružiti. Mora. Mora, dobro, dalje. Ima li još nešto? Kad ja šmrčem u sebe svine, ona... To me nervira. Dobro, pa ne smiješ smrkat slide, moraš puhat uvijek. Puhat ću. To je to. Poj. Možemo sljedeće pitati. Može. Šta bi volio da budeš... To ne znam jel te pitalo prvo... Kad porastem. Jest kad porastiš. Jel ti što se promijenilo? Šef policajac. Šef policajac? Nemoj pričat. A što će te Ali izgotivit, mogu ti još jednu Bajram banku dobiti. Mogu ti s nama gore na breku. Pa hoćeš da idem. Pa aj vidjet ćemo, skontat ćemo. Može? Skontat ćemo. Joj, jedva čekam da idemo sutra na hamburger na McDonald's. Joj, sutra ćemo, hoćemo vlog sutra snimat. Hoćemo, malo, hoćemo. Koje je najbolje auto na svijetu? To ti je posljednje pitanje za sad. Dobro razmisli. Najbolje. Ma par. Ajde, aj poredaj, od 1 do 3. Prvi Golf Daijin. Dobro. Pa onda drugi Dedin Golf. Dobro. Pa onda treći Caninov Golf. Dobro. I sad prelazimo na Lamborghini. Znam ja da ste sva tri auta isto draga, jel tako? Ali Daijino malo draže. Zbog basu. Najdraže. A najdraže, jel? Najdraže, nije draže. Najdraže. Onaj, kod Lamborghinija mi se sviđa kad je crven, kad ima one crne točkove, one. Velike, jel? One, ja. I kad ono przo piči komunja. Ono? Komunja, ona, ko od Lokija, brat. Šta je, sestra? Brat. Što si se to... Joj, ti si hit, jarane moj. Mi moramo sad češće snimat, brate. Ti stvarno hit. Sutra ćemo popratiti. Meni je ovaj intervju bio predobar. Kako se tebi čini? Ovako ću morat ostati koliko hoću da snimam. Samo da snimam. Ja i ti, kad ćemo live stream upalit? Šta je to? Napraviš na YouTube, razumiješ, upališ live. I snima se ona mala kamerca tamo, znaš, što ima Daijin. I komentariš ovako ljudi sa strane i mi čitamo komentare i odgovaramo im na njihova pitanja, na primjer, znaš. Skonto sam, to ima na TikToku, kako neko lajva pa onda ti izbaci na TikTok. Pa ima ono ovako, ko dvoje i... A ja, to se oni svađaju, nećemo to rad. Mi ćemo samo ja i ti ćemo biti, znači, na jednom kadru, nema... Gde zadeli? Što bez mene? Što bez mene? A hajde sad da ti ja pitam. Što ti mene ne voliš? Zatak će biti iznenađenje. A što ti mene ne voliš, daj mi reći. Ajde, nemoj mi to postavljati u video, u kameru i... A što? Jesva, Ladela, uprave, to se poslije raspravlja. Jel? Ovo ćemo mi samo pip!
Maja pije, kata ćemo, nemoj se nervirat sam. Jel to znači da je to isto? Nemoj ga nervirat, hajde sad šta ga nervira. Nerviraš me, ko proljev si to sad. Ajde, koje pitanje ti sam se postavio? Da li imam curu? Aaaa. To je ozbiljno pitanje, imam. Stvarno? Da. Kako se zove? Cvita. Jel? Ja. Jel se vidite kad? Pa ne vidimo, samo jednom što se vidio u igraonci, nikad više. Hvala vam što ste gledali ovaj video, da mi budete živi, zdravi i jaki. To je to, bravo. To je to. Ćao. Ćao.